To su naše kvalifikacijske utakmice 97. protiv Grčke u Solunu. U Solunu, na primer, oni meni davali dva dana, tri dana prije utakmice 10.000 maraka da ne idem. Ja sam rekao, ja to neću prihvatiti. Oni kažu, ne ideš ti s nama, ne ideš. Dobro, ja ne idem, vidimo se tamo. Oni su došli u Solun, oni su mislili, ovo moguće da čovjek ispred hotela nas čeka. Čiro, i ovi kažu, moguće da... Ja kažem, welcome. Pokracija. Oni padnu svi u nesvijest. Najvažnija utakmica, da smo mi to izgubili, Čiro bi bio smijenjen. I mi to dobijemo 1-0. Normalno Šuker da gol. Sad ja dođem u slačionicu i Čiro igrači, on ide samo u avion. Tad sam u avionu jednu cigaru. Prvi put u životu sam zapalio cigaru u avionu.